kartu, što nisam uzeo i da preživim. Molim se, tak sam izašla iz kafane i Boga. Ne znam, gdje idemo u Zagreb? Šta ćemo gledati? Večera će biti Mayor House. Undergrounders glavni. A prvo Slayer, Anthrax, zagrijeni onda Undergrounder neće izlazi. Mi smo i bit ćemo fini. Sve lista, kao te moš, indijanci, kao bojci, ne znam. Ali smo gruti. Anti-social. Što mi je 12? Nadamo se dobro pologu da će Slayer imati toleranciju, uvažavanje uz ovu Raju kad izvisim zavjesu BiH, da će ona Toma Raja reći BiH. Bosnija. Mi do sad nismo nikad ništa tomu kad nema neko da uči. Nek ćete zube razbogati kameru. Dobar glava, ne vezi. Planiram u biblioteku neku knjigu pročitati. Ajmo zdravo, man down, je. Zdravlje. Uglavnom, danas pred Zagrebom, ja sam pijam ko gušta. Počeo se 30 stira, pijem pojma. Neću, dobro.
idemo, šizimo.